I evo nas, došli smo u Trebinje, grad sunca, upravo smo stigli. Klaro, idemo se kupamo, ne idemo? Idemo. Ne idemo, samo ćemo sedimo ovdje, a? Da. Idemo, dobro, hajmo, idemo se kupamo. Ljudi, danas ćemo vam pokazati malo kako izgleda u Trebinju. Došli smo malo da uživamo. Dragane! I evo ga Dragan, počeo da pliva. Prvo njegovo plivanje, prvi put u bazenu. Nalazimo se u akvaparku Grad sunca u Trebinju. Evo piješ tu vodu. Nije to da piješ, nego da plivaš. I ljudi, evo nas, danas smo došli u Trebinju, Grad sunca. Pa ćemo snimimo neku emisiju od početka do kraja. Naš četvoro, platili smo ulaz za naš četvoro, znači, to je za Dragana nismo morali da platimo. Karte i parking za auto 50 € za ceo dan, što i nije tako mnogo za ovakav akvapark. Pa ćemo posle vidimo kakve su im i cene. Uzeli smo već po kiselu vodu, neko popije molara, neku Fantu, Sprite šta je uzela. Nije ni skupo, izašlo je 6 €, tako da izađe otprilike 2 € piće, nešto tako. Ja sam popio jedan espresso koji je koštao 1,5 €. Tako da to su neke cene. Kasnije ćemo da vidimo klopu, snimit ćemo sve ove bazene, kompleks, tobogane i malo ćemo se spuštati. Ne znam da li će biti tona, pošto imamo kameru koja može da ide u vodu, pa ćemo vidjeti da li je dozvoljeno. Ja i Lara spuštamo kroz ove tobogane sa kamerom. Ostanite sa nama. Evo nas u jednom bazenu za decu. Kasnije ćemo ja i Lara da odemo da se spuštamo na tobogane, a Laro? Da. Dragane? Gdje si bre? Uživa. Znači evo nas s one strane, ispred mene je dečiji bazen, pa se prebacujemo ovdje. Ima još jedan za decu, ovdje su prva dva tobogana i onda idemo dalje. Znači dole smo obišli dva bazena, prošli ispod ovog tobogana, ovdje je treći bazen za decu, baš onako, ovo je za Dragana, ubilo se ovdje, top. I idemo sad da snimimo ostale bazene i ove velike tobogane. Znači, ako ste gladni, možete ovdje ovako na par mjesta, ima se naruči sendviči, pice, palačinke. Evo, tobogani kreću odavde. Ovdje ima jedan tobogan koji se spušta kompletno dole, proćemo s druge strane da snimimo. Evo, popeo sam se ovdje gore da uhvatim bolje, znači imate stazu koju možete da odete skroz dole. I ovo je prvi od ovih dužih, većih tobogana, ovaj crveno-žuti koji se spušta skroz ovdje dole i ovdje pored njega su ovi baš mali tobogani za decu. A tamo dole idemo da uhvatimo one malo, što bi rekli, tobogane za odrasle. Ali je baš ovako prelepo okruženo planinama, kao što vidite svugde kompletno su planine. Znači evo ovdje se završava u ovom bazenu ovaj crveno-žuti tobogan i tamo počinje već onaj zeleno-beli. I onda onaj zeleno-beli, tamo se spuštaju sa ovim gumama. Ićemo ja, Lara, kasnije se spustimo, sad snimamo pošto imamo tona, ali sam poneo drugu kameru koja, ne znam, može da ide u vodu, ali ne znam da li ćemo imati kasnije tona kad se budemo spuštali. Pa smo prvo odlučili da snimamo ovako, ja i Larsone. Ćao. Video kako sve izgleda i onda ćemo posle da uzmemo kameru za vodu da idemo da se spuštamo. Znači, kao što sam rekao vam, ljudi, ovdje kreće ovaj zeleno-beli, spušta se dole i idemo sad dole da vidimo kako izgleda. Znači, evo, ovaj zeleni se spušta ovdje i završava se u ovom velikom bazenu. Znači, evo, gledamo kako se spuštaju deca ovuda. Imate obaveštenja, svugde zabranjeno penjanje po stenama, na engleskom također. Dole je, kao što vidite, još jedan kafić. I onda se penjemo gore na ovaj crveni i plavi tobogan koji se spuštaju skroz na drugu stranu bazena. Idemo da vidimo kako izgleda. Znači, evo, dole smo gdje se završava zeleni tobogan, kreću ova dva. A iza mene je zanimljivo, imamo ovako jedan kao brod. Znači, spustili smo se na ovaj deo dole pored bazena
Svugde znači zaista imate ležaljke i svugde su ovako ovi trske, ove su napravili hladovinu. Jedino u ovom delu ovde nije prava trava, što je vjerojatno i lakše njima za održavanje. Ovde su ova dva tobogana, spuštat ćemo se ja i Lara. I sine, ćemo se spuštati? Da. Sad ćemo da se spustimo dole do obezbeđenja, da pitamo obezbeđenje da li možemo da ponesemo kameru sa nama kad se budemo spuštali iz tobogan. Možda nije dozvoljeno, pa moramo pitamo obezbeđenje. Evo sad smo bili dole da pitamo obezbeđenje pored vode. Rekli su nam da oni nemaju dozvolu nikoga da puste da se snima kamerom dok se spuštate niz tobogan. Tako da morali bi da odemo da tražimo nekoga od menadžera da ih pitamo da li možemo da dobijemo dozvolu za to, ali sada da to uradimo moramo ići da tražimo menadžere po akvaparku ili u kancelarijama, ne znamo ni gde su, tako da izgubili bi vjerojatno pola dana to da snimimo. Ali ništa, snimat ću ja Laru kako se spušta niz tobogan, pa će onda Lara snimati mene kako se spušta niz tobogan. A vidjet ćemo da snimi neko i mene i Laru kako se spuštamo zajedno, to je jedina neka opcija, a hteli smo da snimimo to onako da bude kamera u našim rukama i dok se spuštamo da vam dočaramo taj moment spuštanja. I na kraju smo se izvijali ja i Lara sa obezbeđenjem. Obezbeđenje nam je našlo menadžera, sačekali smo čoveka ovde dole, on je zvao upravu akvaparka i ljudi su nam dozvolili samo jedan spust da možemo snimati sa kamerom. Sad ćemo ja i Lara da uzmemo kameru i verovatno nema tona i uradit ćemo jedan spust sa tobogana, snimit ćemo vam to. Idemo? Idemo. Si spremna? Da. Ajde. Znači Larson dere po Capricciozin, naručili smo 3 pice, cena im je 8 eura jedna pica, znači 3 pice 24 eura, što i nije puno za ovakve Capriccioze. Znači imate ljudi da pojedete i na drugom mjestu, evo mi smo ovdje otprilike pogledali neki meni, kafa, sokovi, voda, gazirana vina, žestoka pića, cene. Znači ovdje imate neke sendviče, to je u markama, znači 4 eura pizza, zavisi koja od 7 do 8 eura, palačinke, krofne, a dole na drugoj strani tamo imate restoran, možete pojesti roštilj, samo nisam išao da vidim koje su cene. Ej! Ej! Ne da, Dragan, da ga snimimo. Ja san. Privodimo današnji dan polako kraju, bilo je fantastično. Evo današnji dan u akvaparku u Trebinju, grad sunca se zove akvapark. Naš dan smo proveli super, fantastično. Evo ja sam seo u auto da upali malo auto, stvarno je vruće da Dragan i Lara, Nataša kad uđu da se ne izvrnu od vrućine. Znači danas je bio super dan, 33 stepena je bilo. Parking je ovde bukvalno, znači, evo sad da vam okrenem bukvalno kameru. Evo gde sam se parkirao, evo vidite gde je bazen. Znači, bukvalno pored bazena smo se parkirali. Znači ovdje ima ne znam koliko bazena, tobogana za decu malih, velikih, znači možete da sednete u paru sa decom, da se spuštate, možete kao i bez one gume, može u gumu 2 osobe, može u gumu 1 osoba. Hrana im je dobra, nije skupa, mislim da nije skup ni ulaz za nas četvoročnu porodicu kao mi, parking za auto ceo dan i ceo dan karte za nas je 50 eura, mislim da to nije skupo.
Mi smo pojeli picu, pizza je bila, kapričoza je bila, koliko sam rekao, 8 eura, mislim da su ove druge bile jeftinije. Znači, nas troje, 3 pice, 24 eura, šta smo popili vode i Lara možda je 1-2 soka i ja sam popio jednu kafu espresso i šta smo pojeli neki sladoled, zaista, znači, cene su im pristupačne, meni je top, super. Doći ovde, provesti se sa porodicom, sa decom, znači, ne može da bude bolje. Dragan, evo, 8 meseci, prvi put kad je ušao u vodu, malo sav onako, ovako. Drugi put kad je vidio bazen, već je počeo na suvom da mlati i rukama i nogama. Znači, ajde sine, upadaj. Odjavljujem se sa videa, uđi. Ja sam pocrvenao i ti si pocrvenela sva. Daj mi, to ću posle staviti nazad, uđi. Sedi, ona će nazad. Evo je i Lara, čupava sva, raščupan. Kako ti je bilo, sine? Jako dobro, znači, toliko je bilo dobro, išla sam na tobogan i na sve. Klopa im je dobra? Da, i klopa. Sve je bilo dobro? Da. Full program. Evo, čekamo Natašu i Dragana, odjavljujemo sve, to je bilo to što se tiče Trebinja, što se tiče ovog akvaparka. Dođite, nećete se pokajati, mi smo zaista uživali. Tako? Da. Ćao! Ćao!